Dobroveče, dobrodošli na predstavljanje još jednog naslova iz prebogate zbirke Udruženja pisaca poeta. Dobroveče, dobrodošli u ovu divnu salu Ustanove kulture Palilula, kojima se ovom prilikom zahvaljujemo što nam je ovaj prostor divno ustupila. Dobrodošli na predstavljanje proznog dela prvog romana našeg prijatelja, pesnika, predsednika Udruženja pisaca poeta Dunavski venac, Bore Živarevića. Bora neće sad ništa da vam priča, na kraju ćemo ga najaviti, na kraju ćeš Bora moći kaži sve što hoćeš, sada ništa. Ovu promociju je Bora ovako rekao, ovo su ti učesnici i ti sad dalje radiš šta hoćeš, ja sam to tako bukvalno ishvatila. I bit će puno iznenađenja, prvo za Boru, a onda naravno i za sve vas. Tako da se ja zaista unapred radujem. Prvo, Bora to zaslužuje i kao čovek, i kao pesnik, a ovaj njegov roman to zaista zavređuje onako jednu punu pažnju. Na početku ćemo čuti gospodina, evo, guslara, Miladina Karojčića, koji će na neki način da nas uvede u, da kažem, mesto radnje jednog dela romana. Pa, da čujemo.
Gavričiću koji je na ovako divan i veličanstven način otvorio ovu promociju. A sada, kako red nalaže, da čujemo prvo reč izdavača. Udruženje pisaca poeta, predsednik udruženja, književnik i pesnik, gospodin Veselin Đeletović. Velika mi je čast i zadovoljstvo što mogu u ime izdavača da se obratim večeras, pogotovo što je to prvenac mog prijatelja, predivan roman. Mislim da je Boro uložio njega dosta ljubavi i iskrenosti i to je ono doba današnje, što je najvažnije. Danas se romani dele na te komercijalne romani i romane za dušu. Imao sam uistinu zadovoljstvo da to pročitam u pripremi, koricu smo on i ja sami radili, mislim da smo uspeli u tome. To je roman koji ima dotakne i srce i dušu, nije, kažem, od ovih komercijalnih priča. Tu su momenti kada dođete do trenutka kada biste zaplakali, kada se poistovetite sa glavnim junacima i to je nešto što mislim da ima veliku vrednost. Još jedan, slobodno mogu reći, u nizu bisera, izdavački delatnost Udruženja pisaca poeta i to je nama dalo snagu da malo i proširimo svoje aktivnosti kojih ima znati i sami bezbroj, ali trenutno radimo na modernizaciji i ažuriranju našeg sajta, to je internet knjižare, gde ćete sa ovakvim naslovima moći da se upoznate na jedan bolji način. Mnogo dešavanja što se tiče izdavačke delatnosti. Nama koristim priliku da vam kažem da je 15. novembar poslednji datum za one koji žele se prijave za leksikom savremenih srpskih pisaca. U toku je izbor za najbolju pesmu 2016. godine na našem sajtu i pripremamo novogodišnji izbor. Tako da svi koji ste u mogućnosti imate želju da se predstavite tamo, dobrodošli. Zadovoljan sam i javno želim da iskažem zahvalnost Bori Živaljeviću što je uspeo da jednu podružnicu poeta, imao podružnicu u Australiji i u saglasju sa poetom je napravljena podružnica Dunavski venac, koja, hvala Bogu, evo, sada krči svoj put, ima bezbroj aktivnosti i sve čestitke na tome. A za knjige, znaš kako uvijek kažem, da Bog da se hiljadile, a poeta ti uvijek bila izdavač. Hvala Veselinu. Kako reče jedan od bisera, kada sam dobila od Bore zadatak da pripremim ovu promociju, zaista sam imala želju da prvo pročitam roman, da bi, eto, mogla da izrazim neki svoj utisak, ne kao ni izdavač, ni recenzent koji će nam se obratiti, nego kao, eto, da kažem, predstavnik te neke čitalačke publike. I što se mene tiče, roman je zaista za svaku preporuku, mislim da se neće pokajati onaj koga uzme i pročita. A sada da čujemo šta bi nam stručno rekao gospodin magistar Radoslav Glišić, profesor, recenzent ovog romana. Izvolite. Dragi prijatelji, izuzetno mi je zadovoljstvo da mogu da govorim o knjizi našeg blagog druga i prijatelja Bore Živaljevića. Ja ovako mislim, a verujem da i vi isto mislite, knjiga ma gde da se nađe, ona ne smeta nego je ukras u kući, u domu, a ovakva knjiga sa ovakvim uređivačkim sistemom je jedan mnogo lep ukras. Ne samo zbog svojih korica, nego i zbog svog sadržaja. Boro Živaljević se već iskazao sa dve prethodne zbirke pesama. To su, kako beše ono, Pogled sa Golije i Jeca i Pera. I verovatno ta pesnička duša u njemu uslovila je, omogućila je da napiše jedan lep ljubavni roman. Kako sam autor kaže, likovi su i događaji istiniti, s tim što je malo izmenio na događaje, malo im je promenio imena, iz čisto praktičnih razloga, da se ne dogodi, da se baš ne poznaju, da se i tako dalje. I sada, šta je karakteristika romana?
Roman jeste ljubav, ali u toj ljubavi koja se rađa između dvoje mladih, karakteristika je da taj glavni muški lik dolazi iz jedne ruralne, patrijarhalne sredine, sa otprilike starovlaško-raške misije i naravno nosi taj mentalitet, nosi taj duh druževnosti, ljudevnosti. Glavni ženski lik je iz urbane sredine, ali opet iz jedne patrijarhalne porodice. Iz jedne porodice koja je pravilno usmeravala svoje dete u življenju i tako dalje. Sticaj okolnosti hoće da se oni sretnu, u tom sretanju naravno rađa se i ta ljubav. Ali čitav roman odiše jednom dubokom patrijarhalnošću, odiše jednim takvim ponašanjem kako zaista treba da bude u porodici. Zašto ovo kažem? Sigurno ste i vi svedoci da u savremenim uslovima često se dešava, verujem da ste imali takve prilike, da otac ne zna za koga je udata ćerka ili jednostavno nikada nije video svoje unuke i tako dalje, da ne nabraje šta sve se dešava u tim velikim sredinama. Međutim, ovdje se radi o jednoj patrijarhalnoj osnovi, što je u krajnjoj liniji, evo ponovit ću reći, osnova za mnoge struke i nauke. Ako hoćete, ovo je tema za sociologe, tema za psihologe, za etnologe, da prouče, da vide kako treba razvijati porodicu i kako treba razvijati život. Ono što odiše u romanu, ne samo da je ljubav, ne samo da je ta patrijarhalnost, nego jedna duboka emotivnost. Kao što reče gospodin Đeletović, dovodi nas do suza. Ma kakvi da nas dovodi do suza? Plačemo. Na takvim mestima ima takvih momenata, ma meko srce, ma ima da lije suze. Kad ovo kažem, ne odnosi se samo na mladu populaciju, ne odnosi se na onu staru populaciju, stariju, koja će da se vrati u svoju mladost. Roman je namenjen i mladima i starijima, i muškoj i ženskoj populaciji. I svi će osetiti istu duboku emociju ljubavi, tog jednog patrijarhalnog odnosa i tako dalje. Ono što se vidi iz romana, to je da je jedna dobra ekipa odradila fenomenalan posao, pre svega u tom tehničkom smislu, ali isto tako sve je podređeno čitaocu. Znate, pazite, ovdje ima nekih 150-200 strana, zaboravio sam koliko beše, ali u tome jeste suština. Onaj ko uzme ovaj roman u ruku, tvrdo, garantujem, neće ga ispustiti do onog momenta dok ne pročita od korice do korice. Zato ovo i ističem. Roman je zaista odiše jednom velikom duševnošću, jednom dušebrižnošću i tako dalje. Sad, zašto roman to tako odiše? Odiše iz prostog razloga jer radnja je spontana. Nema ono da se, znate ono, stanete pa se zamislite pa šta beše u prethodnom, pa da li je to beše ovako ili onako, već stalno se ide napred. I radnja se stalno odvija. I čitalac doživljava slike i impresije. Toliko je pisano, kako da kažem, prostim, jednim običnim, normalnim jezikom, da čitalac jednostavno doživljava impresije kao na filmskom platu. I znate, kad dođete u taj neki moment da doživite neku duboku emociju, pa znate, ne može i srce pusto zaigra, pa naravno i suza kane, ali to neka ostane za kući, za intimne ovako neke i tako. Ne može Boro Živaljević da piše loše romane, jer piše pesme. Svaki pesnik duboko zalazi u svaku reč, u svaku rečenicu.
duboko zalazi u suštinu stvari. I otuda je možda i ona psihologija ličnosti, otuda je možda i taj jedan pristup čoveku, pristup prirodi, biću, stvaranju, kreativnosti i tako dalje. A to je Boro uspeo, eto, zahvaljujući i u ovom romanu. Znate, roman je, eto, rekoh, pisan tim prostim jezikom, običnim narodskim jezikom i narod to voli. Ne možemo, znate, čitamo Tolstoja pa onda ne beše, šta beše, kao milion likova. Ovdje je otprilike 15-20 likova. I onda se radnja lako prati. I likovi su smešteni što u tu ruralnu sredinu, što u ovu urbanu sredinu. I onda naravno taj spoj ruralne i urbane sredine, ruralne starovaško-raške vizije otprilike i ove urbane sredine, i onda znate taj njihov spoj daje nam jednu, eto da kažem, široku lepezu postojanja ovog našeg duhovnog bića. Istovremeno, moram da kažem, prosto da zaključim, Boro Živaljević ne može da napiše lošu pesmu, Boro Živaljević ne može da napiše loš roman. Naravno, dokle god je ovakvih romana, ja znam da će biti dobre čitalačke publike, a vidim da je publika vrlo ovako, kako da kažem, kulturološki opredeljena, orijentisana i iskreno, ja, a nadam se i vi, želimo da Boro Živaljević napiše još mnogo romana, kao što reče gospodin Đeletović, i da svi budu sa istim porukama, sa sličnim sadržajima ili već nešto novo, nešto drugačije. Ali Boro ne može da napiše loš roman. U svakom slučaju želimo mnogo sreće u budućem radu. Hvala vam. Evo kako rekoše Đeletović i gospodin Dišić, ljubavna priča. Kako ući, da kažem, u ove korice romana, u tu ljubavnu priču, ako ne muzikom? Ja bih zamolila našeg pesnika i drugara i kantautora Miloša Radosavljevića Šomija da, eto, po tvom izboru jedno.
napunimo ovu praznu stolicu ovde. Boro, jesi ti spremna za specijalno iznenađenje? Mogla sam ja da spremim ovu promociju sama, ali je mnogo lakše raditi kad imaš ekipu. Ko drugi nego neko ko je radio na ovoj knjizi i pre nego što sam je ja pročitala, naša drugarica Vesna Vujović. Eto, dobroveče od mene, malo ovako neobična najava, osjećam se počastvovano i želim da izrazim svoje zadovoljstvo i sreću. Prvo, jer sam bila deo Borinog tima koji je učestvovao u realizaciji ovog, slobodno mogu reći, projekta. Zatim, što je ova knjiga stigla do čitalaca, jer ona to zaista zaslužuje, a znam koliko to Bori znači, i nadam se, a i verujem, da će svi koji budu čitali ovu knjigu uživati, jer i ja sam se tako osjećala dok sam prolazila kroz Borinu priču i prosto sam imala utisak da sam jedan od junaka, kao da živim sa tim ljudima, koliko je to verno i upečatljivo predstavljeno. Iskreno i toplo preporučujem da pročitate ovu knjigu. A zatim veoma sam srećna što vidim ovoliko ljudi, osjećam jednu dobru, pozitivnu energiju i drago mi je što sam i ja deo ovog dešavanja. Boro, mnogo ti hvala što sam nam ovo priuštio. Ja sam stvarno dio. A sada ćemo da čujemo jedan delić Borine priče. Marinkov otac, Dušan, bio je mnogo brgav, ali pošten i pravičan čovek. On je žegrasta, ali nesrazmerno širokih ramena, što je bio plod vrlo teškog rada još od detinjstva. Imao je sitne, plavkasto-zelene oči ispod požutelih obrva, koje su kao strehe nadkrivale tamne kratke. Sastavljene u korenu nosa ispod duboko naboranog čela, koje se do velikih zalazaka produžavalo do pola glave. Odatle je glavu pokrivala kapa, šajkača, koja je dosezala skoro do vrata. Iz širokih ramena produžavale su se ruke, završavajući se velikim šakama, kao lopate, što je još jednom pokazivalo naporan rad ovog čoveka. U snažnim grudima pucalo je jedno ogromno, ali kao pamuk, nežno srce. Srce koje se nikada ničega nije plašilo. Srce koje je odisalo plemenitošću i velikom brigom za svoju porodicu, koje je mnogo i iskreno volelo, a zatvoreno kao sebe iz koga se ništa nije mogu saznati. Surovost njegovog života je donekle stvorila i nepotrebnu čvrstinu i strah za porodicu, pa je i sam izgledao kao prek i hladno drzak čovjek, što u stvari uopšte nije ni bio. Posle ovog odlomka mislim da bi bilo najbolje čuti umilni glas Slobodanke Bobo Miladinović. Bobo, upravo jednu iz sredina, dakle, ova radnja ovog romana Borinog. Evo ovako. Mario ćero mori, Mario, mamino pile mori šareno, mamino pile mori šareno.
Marinko se zabavljao sa upaljačem dok ga je jedna devojka plave kose neskriveno posmatrala. Njen ispitivački pogled je bio uporan i dug. Slučajno pogledi im se sretoše i zadržaše neku sekundu. Devojka razvuče usne i blagi osmeh. Nekakva struja prolete telom ovog mladića koji se postide od upornog pogleda i obori glavu. Ovaj gest ohrabri devojku i ona još upornije nastavi da ga gleda, tražeći njegove oči pogledom. Nastavio je da vrti upaljač u rukama, samo malo brže, jer je postao još nervozniji. Sad mu je ovaj pogled stvarao slatku jezu i nespokoj. Nije mu bilo jasno šta ova lepotica pokušava. Ko zna ko je i kakva je to devojka. Mada se mora priznati da je baš lepa. Disk džokej najavi ples u kojem dame biraju partnera za igru. Plava lepotica ustade od stola gde je sedela i hrabrim i odvažnim korakom krenu pravo prema momku kojeg je do tada gledala. Pruži ruku prema njemu i nežnim glasom mu se obrati. Da li mogu da vas zamolim za ovu igru?
Na vratima se pojavi lepa crnokosa devojčica i nazva dobar dan neznancima koji stajahu ispred nje. Gledala ih je ne trepnuši, a krupne crne okice su bukvalno iskrile. Marinko i Nataša se pogledaše, pa opet pogledaše u nju. Bili su zbunjeni lepotom, a očekivali su neku malu devojčicu. Nataša se prva pribrala, pa joj odgovori pružajući joj ruku za pozdrav. Dobar dan, lepotice. Ja sam Nataša. Drago mi je što te vidim i moram da te poljubim kada si toliko lepa. Kako se ti zoveš? Nisi mi rekla. Ja sam Danka i izvinite, ne poznajem vas. Sada bih najavila još jednu divnu ženu koja fantastično peva, Živkica Jablanović. Izvolite. Malo podršku dajte. Ja sam dobila zadatak prvo da vam čestitam na drago mi je, baš sam počestila na što sam večera sa vama. Pokušat ću da otpevam. Dobila sam zadatak od moje koleginice, drugarice, da navežbam pesmu Tužno vetri, gorom viju. Pa mi pomoći. Onda ćemo to. Tužno vetri, gorom liju, gorom zelena, vinogradi su zeliju, dugo golema. Vinogradi su zeliju, dugo golema. Imao sam jednu dragu ljubljenu, kitio je rosnim cveće, ružom rumenom. Kitio je rosnim cveće, ružom rumenom. Draga me ostavila, draga ljubljena, ruža mi je uvenula, ruža rumena, ruža mi je uvenula, ruža rumena. Hvala. Šta je društvo? Kako je to presretanje šetača na ulici, kao da ste drumski razbojnici? Smejući se, Marinko se obrati družini. Svi su ćutali praveći krug oko Marinka i Nataše na daljini od 2-3 koraka. I nekoliko radoznalih šetača se zaustavilo da vide šta se događa i krug se naglo uvećavao. Sada je oko njih bio znatan broj šetača. Marinko uhvati Natašu za drugu ruku, okrećući je prema sebi. Ona je iznenađena i zbunjena gledala pravo u njegove oči, kao da je tražila odgovor šta se događa. Pomisao je bila da je to neka njihova šala, da je nasmeju i raspolože. Marinko se lagano spusti na kolena. Mirko mu doturi kesu iz koje izvadi kutijicu sa predivnim prstenom.
Neprestano je gledao devojku u oči, a žagor na ulici je prestao. Kada bi komarac proletao, čulo bi se, tolika je tišina zavladala. Nataša, hoćeš li da se udaš sa mene? Ja ću prema što ostavljam ovu pesmu sljedeću, da kažem par reći na ovog gospodina ovdje, Bože, neću malo da dajem. Ne znam kojim silama je on uspio da napiše ovaj roman, pošto čovjek, on je prvo član, znači udruženja pisaca poeta, da ne nabrajam ostale udruženja. Otvorili smo udruženje Dunavski venac u Borči, što zahtjeva mnogo, znači obaveza, a verujte, nije lako biti pomoćnik kao ja, nije lako samo. Ja možda ne znam dakle mu stane da se ovo. I ja sam odavno sada ostavio jednu pesmu koju sam ja napisao nekad dan, zove se Ljubav jedini naš Bog i mislim da je to ona pesma koja malo se slaže, trajnije ovako. Jednoga dana, kad nestane svetlost i kad dan povedi, raširi ruke, otvori srce, nazad me nazad, svanuće dan. Specijalni gost na Borinoj promociji, neko ko je nama već specijalan gost na nekoliko promocija, Aleksandar Aca Baušić, student glume i sin naše drage koleginice Marine Baušić.
treći odlomak iz povijest romana. Pa šta da vam kažem? Mislim da je sve krenulo kada sam imao probleme u srednjoj školi. Naime, imao sam profesora tehničkog crtanja. Imali smo zadatak da na času napravimo grafički rad i ja ga uradim izvanredno. A on mi daje jedinicu. Ja se tu pobunim, iako sam bio jedan od najboljih u školi, ali on mi je ipak dao jedinicu. Ja se tu ozbiljno pobunim i nastane gužva oko toga da mi on ne upiše jedinicu. I onda on mene udari. A onda udarim i ja njega. I izađem na. Evo, tog dana počeli su epiteti od mog dragog oca. Propalica. Drogiraš. Trudio sam se da sav taj bes zadržim za sebe, ali nisam uspevao. I vi ste me također osuđivali, tako da sve je u mom životu išlo izbrdo. Sjećam se i onog turnira u karateu kada sam pobjedio i kada je sve puklo. Znate mog Dušana. Moj Dušan je dobar čovjek, ali s obzirom da je znao sve priče koje su se pričale o meni po selu, i on se prema meni ponašao loše. Sve češće i češće pojavljivao se jaz između nas dvojice i ja više nisam znao šta da radim. I onda sam odlučio da odem. Nisam želeo da povredim svoje dve sestre, svog oca i svoje majke. Ali sam ipak otišao. Krenuo sam za Beograd i pomislio sam da ću tamo da se sakrijem i da ću uspjeti. I pravo da vam kažem, nisam se prevario. Posle 3 dana na preporuku mog dragog trenera Dušana dobio sam posao. Zatim sam i završio školu i nadogradio se prosto u svom poslu. Međutim, imao sam jako loše društvo i to loše društvo me je teralo na dno. I neminovno je bilo da ću da završim na dnu, da nisam upoznao ljubav. Anđela. I u pravom smislu anđela koji me je spasio i zbog koga sam sada ovdje. Hvala joj za sve. Ovo već je puno nekih iznenađenja, Boga za tebe, mislim, ja znam, možeš da izneseš sve to. Ja ne mogu sad sama, treba mi pomoć prijatelja. A ko će to biti nego naš svestrani Robi. Da li stanuješ daleko? Ne, nisam daleko, ali moram pešice, a ne znam ni kada stiže autobus. Ako smijem da te zamolim da me opratiš tu do izbarka. Ako ti nije usput, reci slobodno, ja ću to razumeti. Izvini, ja mogu da te uzmem pod ruku? Ja pratim tebe ili ti mene? Daj me, Doris. Pokušavam da se malo našao, dosta mi prepucavanja. Pa šta, ja vidim da si ti o meni stekao utisak i napravio sliku kao da sam ja nekakav ološ. I volela bih da mi oprostiš za sve što sam noćas uradila, ali ja izgleda nikada neću uspjeti da ti dokažem da u stvari nisam onakva kakva sam se večeras predstavila. Nataša, molim te da se ne plašiš. Nikada nikoga nisam povredio i naneo mu zlo, pa neću i tebi. Vidim da se plašiš, ali nemaš razloga.
oprosti mi na grubostima, ali te samo jedno molim, iskreno kažeš, zašto ovo radiš? Marinko, kunem ti se, nemam nikakvih loših namjera i iza ovoga niko ne stoji. Moj cilj si ti. A zašto sam se ovako večeras ponašala i zašto sam ovo uradila, verujem da ne znam, nije sam. Volela bih da me sutra uveče u 7 sati slučaš ispred grada, znaš, ja živim ovde. A ako ne budeš mogla da dođeš, ja ću to razumeti. Ali, ako se ipak pojaviš, molila bih te da budeš onaka kao što u stvari jesi, ne kao što se pokažeš. Ovo sam ja. Rekla si da ti se ovakav sviđa. Da, takav da, ali ne i onakav koga misliš da uspešno govoriš. Mnogi došli majice. Ja sam mislio gotova je. Sreću jednu pesmu isto svoju, znati sigurno svi ovu pesmu, zove se Idemo raj. Također tema je ljubav, mislim da je isto usko povezano sa nekim detaljima romana. Odavno je Bog na mene ljud, zato ljubavi ja idem na put i ne brojim godine, ja idem sad da poginem. Od kada sam se u tebe zaljubio, ja sam svoj rad izgubio, još jedan osam. Ti mi daj, ja odlazim, idem u raj, s tobom ljubavi, jedina, ne plaši, volim te ja, zagrli me i ne pitaj, ja odlazim, idem u raj, s tobom ljubavi, jedina, ne plaši, volim te ja, zagrli me i ne pitaj, ja odlazim, idem u raj. Samo me gledaj, očima glave, ja ću svoj život na postu da stavim. Broje mi se srce, slivaju iz vrata, svoj ljubavi, ja idem u rat. A drugi krivu sve ljubio, ja sam svoj rat izgubio i želio bih te ruku i daj, ali odlazim, ja idem u raj, s tobom ljubavi, jedina, ne plaši, volim te ja, zagrli me i ne pitaj, ja odlazim, idem u raj, s tobom ljubavi, jedina, ne plaši, volim te ja, zagrli me i ne pitaj, ja odlazim, idem u raj. A drugi ti uzme ljubio, ja sam svoj rat izgubio, još jedan osam. Ti mi daj, ja odlazim, idem u raj, s tobom ljubavi, jedina, ne plači, volim te ja, zagrli me i ne pitaj, ja odlazim, idem u raj, s tobom ljubavi, jedina, ne plači.
lijepa, dragi naši. Nadamo se da smo uspjeli da pobudimo malo radoznalost. Da, eto, ste već dobili želju, sigurna sam, da pročitate ovaj roman i nećemo vas sprečavati o tome. O romanu je govorio izdavač, govorio je recenzent, govorila je Vesna koja je radila korekturu romana, ja evo kao čitalac. A sada da čujemo šta bi o romanu mogu da kaže njen tvorac. Bora Živaljević. Evo i ide iz tamne daljine, kao smrt ružna, kao stena hladna, razjapljenih čeljusti guta pred sobom, sudbina moja surova i prazna. Evo je ide, iz daleka preti, spremno je čekam, vidim šta sprema, da mi hoće samo glavu uzeti, drugog izlaza za mene nema. Evo je ide, cinično se kezi, unapred uživa u mojem bolu, trorovo koplje zarđalo oštri, grebe sa njime po mrtačkom stolu. Evo je ide, ja je samo gledam, prikovan bolom, ne mogu pobeći, usta mi nemo, ukočeno stoje, kad bi mogao bar išta reći. Evo je ide, kruži nad glavom, ponekad svojim kopljem me ubode, koliko si surova, što mi se svetiš, što mi već jednom srce ne probode. Dame i gospodo, dragi pisci, rodbino, dobro vam večer. Velika mi je čast i zadovoljstvo što vas vidimo u ovakvom broju. Malo nas je omela i ova kiša, ali hvala Bogu, ima nas. Verujte da bi više volio da pričamo o prvom delu romana i da se ovaj roman završio happy endom, ali nažalost život je surov, nemilosredan, a nema baš happy enda. Moram da naglasim da priča nije autobiografska i da nema ni jednog segmenta vezanog za mene. Ako neko prepozna neki lik, prepozna sebe, prepozna neke predele, to je čista slučajnost, a u stvari je možda i moja skromna umetnička sposobnost da pobegnem od sebe, od svojih emocija i od stvarnosti. Možda sam nesvjesno unao sebe i svoje emocije u glavni lik. Hteo ne hteo, često bi uhvatio sebe da se poistovećujem sa Marinkom. Doživljavao sam neke delove njegovog života, patio, tugovo, a Boga mi i često zaplakao. Šta je mene podstaklo da napišem ovu priču? 80. godina, kao i Marinko, došao sam iz jednog sela sa jugozapadne podnožja Golije. Obasjala me svetlo Velegrada, bio kao izgubljen, bez igdje ikoga. Skoro nikoga nisam poznavao. Upoznao sam Marinka i na prvi razgovor rodilo se do velikog prijateljstva. Ja i Marinko smo poticali iz istih krajeva, imali smo iste običaje, isti jezik, istu kulturu. Bili smo dosta slični u svemu, pa smo se zato vjerovatno zbližili. Pokušao sam da ga najvjernije što je moguće prikažem u ovoj priči. Ne znam
koliko sam bio sposoban za to. Izbjegavao sam opise događaja da bi pokušao kroz dijalog što vernije da predstavim i događaje i likove iz romana. I ja i Marinko potičemo iz jedne ruralne sredine, seljačkih porodica. Nataša, glavni ženski lik, potiče iz urbane sredine, iz porodice intelektualaca. Pa sam večeras simbolično doveo mog prijatelja Guslara kao predstavnika tradicionalizma i rokera kao predstavnika modernizma. Složili smo se svi i vidjeli da je moguće složiti nešto što je mnogo daleko. Marinko i Nataša su u nekim kulturama, shvatanjima, porodičnom vaspitanju i svemu bili mnogo daleko, ali su se zbližili. Zbližili ih i ljubav. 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 Glavni pokretač, glavni oslonac, glavna osobina je uvek bila ljubav. Ja verujem u ljubav. Marinko je verovao u ljubav. Ljubav mu je donela mnogo radosti i mnogo žalosti mu je donela. Koristio sam različite dijalekte, kako se i govorilo u našim krajevima i naravno u Beogradu. Različite običaje. Dovio sam se na razne načine, pišući o Marinku, Nataši i trudi se da ih što vernije prikaže. Ovaj roman je nastao pre 10 godina, ali verujte da nisam imao snage i moći da nikada sednem, da malo ozbiljnije poradim na njemu, da ispravim neke greške, da ga pročitam, da nešto dodam, oduzmem. Uvek bi plakao. Ja sam ovu priču opoštao, da ne pretaramo, bar 10 puta. Jednog dana sedim iza kompjutera i lupam po tastaturi, više ne znam ni šta pišem i plačem. Ulazi mi sin i kaže: Čale, šta je opet roman? Jel bar neki drugi ili ona isti, majko? Nisam mogao. Marinko je moj veliki prijatelj bio. Ja sam trebao da budem glup. Nažalost, nikad se to nije ostvarilo. Ja sam nagovorio Natašu da priđe Marinku. Nisam bio to večer u diskoteci, ali sam joj danima punio glavu o Marinku, o Marinku, o Marinku. Da se devojka malte ne zaljubila, ne poznajući Marinka. Nije pogrešila, oboje su mi bili zahvalni na tome. Teško mi je da pričam o tome, uvek se vraćam te emocije, ali razumeć te. Mislim da je jedna poruka ovog romana, tako piše i na plakatu koji smo pravili za promociju, trenutak u životu ili život u trenutku. Kako je jedan trenutak donao sreću, ljubav, sve lepote koje se mogu vidjeti i osjetiti, kako je opet drugi trenutak donio jednom rečju pakao. Svi se mi krijemo iza sudbine, za sve naše neuspehe, da sve što nam se ružno desi u životu, ne možemo da krivimo ni sebe, ni Boga,
uvek okrivimo nekoga drugoga, a najlakše je da krivimo sudbinu. Da li je sudbina umešala prste i u ovoj priči, to mi nećemo znati, ali ćemo okriviti da je opet sudbina bila kriva za ovakav kraj ove priče. Po meni je to ipak Božja volja, ali šta je tu je? Poštovani prijatelji, neću vam govoriti detalje iz ovog romana, dosta ih je bilo. Ja uvek čitaocima kažem, ko pročita ovu priču, 2 puta će plakati. Plakat će od jedne prevelike i prelepe ljubavi i plakat će na kraju od jednog tragičnog kraja. Neka Nataša i Marinko budu zajedno tamo gde su, a vama, dragi prijatelji, želim prijatno večer. Hvala vam na ovakvoj posjeti. Hvala mom timu. Kažem timu, imam jači tim nego Novak Đoković. Hvala u kući poeta, da nije bilo njih, ništa ovoga ne je bilo. Hvala mom lektoru, moje duši koja mi je kazala. Naravno, hvala profesoru Glišiću na čitanju. U ovoj sali nalazi jedna osoba koja, ja ne mogu nikada nazove ljudskim bićem. Ona je samo jedan organ, jedno veliko, ogromno srce. Sanja Radović. Kad sam spremao promociju, prvo sam pričao sa njom i kažem joj šta treba da radimo. I kažem, Sanjice, daj molim te završiti to, a ja ću se uklopiti nekako. Kaže ona, izvini, a hoćeš ti da dođeš na to? Evo, ispunio se mi želju. Hvala Ustanovi kulture na ovom lepom prostoru, na velikoj podršci. I još jedan put hvala vam. Posebno bi se zahvalio jednoj osobi koja večeras nije sa nama ovde, ali je sigurno sa mnom, a i sa vama. To je moja majka. Da završimo, obratit ću se majci i zahvaliti o jednom pesma. Majko, sa kim noćas razgovaraš, majko? Kome zboriš sve mudre savete? Ja sam te se poželeo jako, zagrli me kao kad bejak djete. Kad ti mesec noćas društvo pravi, iz sa neba treptave zvezdice, ko će noćas da mi te pozdravi, lepi snovi, laku noć, majčice. Da li slušaš vetrova muziku kad duvaju kroz poljane naše, ili čuješ riku od gromova kad zagrme, da li te uplaše, što nas nisi ti rodila više? Braće nemam, sestre se udale, možda neko s tobom bi ostao, zbog samoće tvoje da ne žale. Hvala vam, dragi prijatelji. Kača,
Kaća, nećemo plakati, pozdravljamo sve majke i nećemo plakati. Da. Samo malo, ja se izvinjavam, Bora vas je pozdravio svoje ime, a nas koji vodi... Izvinjavam. Posle ovog Borinog ovako vrlo emotivnog govora i opisa ovog njegovog romana, možete zamisliti šta ćete naći u romanu. Znači, to je zaista za svaku preporuku. Sigurna sam da ćete svakako osjetiti i miris i svu simboliku Velika Ranfila. Imali smo želju da čujemo gospodina Ćosovića da nam odsvira, ali teže klavir je zaključan, mnogo mi je žao. Ostalo je da vas pozovem da ukoliko želite da kupite roman, možete ovdje, Bora će potpisivati, roman košta 500 dinara. Bora je spremio, kao dobar domaćin što on uvijek jeste, posluženje, a pre nego što završimo ovu promociju, ja bih voljela da još jednom svi učesnici promocije dođu ovde, pa ću ih pozvati. Gospodin Kuslar, Miladin Karličić, izvolite ovde zajedno sa nama. Veselin Đeretović, koji je bio izdavač. Gospodin Radoslav Glišić. Šomi, Vesna je tu, Boba nam je otišla, Živkice, hajte da vas vidimo još jedan put, Aca Baošić, Robert Vaštag. I kao što vidite, ova ekipa uopšte nije mala. Bez obzira kako to izgleda, jednostavno sve to trebalo uklopiti. Nadam se da smo uspeli. I meni je zaista bilo veliko zadovoljstvo. Pozdravljamo našeg snimatelja, našeg dragog kolegu Dragana Nikolića. Ja vas zaista pozdravim za neke sledeće promocije. Moje ime je Sanja Radojković i prijatno.